Dobro večer, gledate na Glasu, emisiju portala Glas Šumadije. Večera sa mnom u studiju, gospodin Dragan Đilas, predsednik Stranke Slobode i Pravde. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Da krenemo od ovoga što je dnevno aktuelno, dakle, danas se sastao glavni odbor Stranke Slobode i Pravde, to baš u Kragujevcu, pa dva pitanja, zašto baš Kragujevac i šta su bile glavne teme sastanka? Kragujevac zato što je nekako simbolično bio je prestonica Srbije, imao je prvu gimnaziju, mnogo toga u našoj istoriji, našeg naroda se vezuje za ovaj grad. Ovdje imamo sjajan odbor koji vode Dalibor Obrad, stotine članova i onda smo smatrali da je ovdje jedno primjereno mesto, a moram da vam kažem i najiskrenije, mi imamo ozbiljan problem da negde u Srbiji dobijemo salu koju možda koristimo, ovdje imamo tu mogućnost, platimo, dobijemo, tako da smo u Kragujevcu. A se tiče samog odbora, danas smo naravno najviše raspravili o ovoj situaciji posle neospelog dijaloga pod pokroviteljstvom Evropske unije, šta raditi u ovoj situaciji, diskutovali, doneli odluku da predsjedništvo stranke ima ovlašćenje da u dogovoru sa onim strankama opozicije s kojima inače sarađujemo, to su Demokratska stranka, Pokret slobodnih građana, Pokret za preokret i Narodna stranka, donesemo zajedničku odluku o tome da li ćemo i pored toga što ne postoje nikakvi uslovi ići na izbore ili ćemo se opredeliti sa neki aktivni bojkot, sa ono što je sasvim sigurno ona vrsta bojkota da se oni biraju, mi sedimo kod kuća, nije više opcija. Dobro, vratit ćemo se na to šta i kako će opozicija uoči izbora. Se vratimo opet malo na Kragujevac. Nedavno i Narodna stranka imala predsjedništvo, sednicu predsjedništva u Kragujevcu, sada Stranka Slobode i Pravde. Znači li to da Kragujevac postaje ponovo značajan za stranke čije su centrale u Beogradu? Znate kako, ja sam čovjek koji se zalaže za decentralizaciju Srbije. Kad sam bio gradonačelnik, borio sam se za taj zakon da prihoda od poreza na plate 80% ide lokalnim samoupravama. Mi smo jako centralizovana zemlja posebno 9 godina da se sve odluke donose na jednom mestu i to nije dobro. Ne možete vi da vodite državu tako što ćete iz Beograda odlučujete u Kragujevcu ili u Lapovu ili u Batočini ili u Kniću ko je direktor osnovne škole, ko je direktor obdaništa. Ljudi koji tamo rade treba da kažu ko je najbolji od njih, a lokalna samouprava treba tu odluku da potvrdi. Nema decentralizacije bez para, da se razumemo to, i da prenesete ovlašćenja ako ne date novac, ništa toga nema. Ja verujem u to, borio sam se kao gradonačelnik Beograda za što veću samostalnost Beograda u temama koje jesu od života građana, ono, od kanalizacije, ulice, svetla, škole, obdaništa, autobusa, pomoći, besplatnih udžbenika, svih tih nekih stvari koje ja doživljam kao pravu politiku. Znate, politika možda bude najlepši posao na svetu, ako se tako je, tako vidite. Jer imate mogućnost da svakoga dana uradite nešto konkretno, posebno na tom nivou gradskom, da rešite neki problem da neko ode sreća na spavanje i da vam šalje pozitivnu energiju. Nažalost, ovde je politika danas to što jeste. Nije ni u Evropi mnogo bolje da se razumemo, ali mi smo baš otišli predaleko i naša ideja to promeni. A kako komentarišite to što posle 2008. 9. 10. posle 2012. da ne govorimo, tema decentralizacije praktično adakta, niko više ne pominja? Ima jedan veliki problem u tome. Ljudi kad dođu i postanu ministri, onda oni žele da imaju što veće ovlašćenja i onda ako ne postoji zakonska regulativa i sistem, oni vuku ka toj centralizaciji. Samo pojedini shvataju i prihvataju da se odreknu svojih ovlašćenja da bi neko drugi odlučivo. Zato mi treba napravimo zakonska rešenja koja će to da reše, da se zna koliko para lokalne samouprave, šta su nje nadležnosti, šta je državno. Pođite samo od policije, pa valjda gradski MUP u svakom gradu treba da bude postavljen tako da od gradske skupštine zavisi ko će da ga vodi. Pošto ja kad sam bio u Čikagu davno kao gradonačelnik, onaj čovjek nije mogao da veruje da ja kao gradonačelnik Beograda ne utiče na to ko vodi policiju u gradu Beogradu. On me pitao kako je vašim građanima garantujete bezbednost, pa nikad. Znači, jasno se, za najteža krivična dela postoji republički nivo, za ono što jeste bezbednost na ulici, to je odgovornost onih ljudi koji građana dobiju poverenje da vode grad. Znači, to mora da se napravi tako, inače ćemo mi stalno tapkamo u mestu, mislim. I mi ćemo to, kada pobedimo na izborima, verujem da taj dan nije daleko zaista da realizujemo. Izbori su prvo sledeća tema. Rekli ste i bili su glavna tema glavnog odbora danas.
manje od 6 meseci od onog datuma koje je predsednik Vučić spomenuo kao dan kada bi trebalo budu održani, znamo sigurno beogradski predsednički, po svoj prilici parlamentarni. Kakav je trenutno stav stranke Slobode i Pravde? Ste bliže odluci da to bude aktivan bojkot ili ipak izlazak na izbore? Mi smo prošli put bojkotovali izbore tako smo slušali volju naroda koji je tražio da učestvuje na izborima, da se odreknemo mogućnosti da imamo 15, 20, 30 poslanika u parlamentu, plata za te ljude, finansiranje stranaka i ja mislim to je bila dobra odluka. Pokazalo se da ne mogu da se naprave zaista fair i pošteni izbori u Srbiji, pokazalo se da vlast krade izbore na kojima samo ona učestvuje, što je zaista fenomen u rangu Rusije, recimo tako i Belorusije, tamo su takvi izbori takođe. Evropa je rekla svoj stav, predsednik države da bi smanjio pritisak i obećao nove parlamentarne izbore i pre nego što je formirao vladu na osnovu tih izbora i sad dolazi vreme da se to realizuje. Nažalost, ja moram da kažem, ja sam iskreno očekivao da će ljudi koji dođu iz Evrope da ipak poštuju neke, kako se to kaže, evropske vrednosti, a to su neka sloboda, demokratija, pravo čoveka, da ga niko ne tera da glasa ovako ili onako i da ćemo doći ne do idealnih uslova, ali bar malo prihvatljivih. Nažalost, igrao sam oštro reagovao na te nazovi predloge i na njihovo ponašanje i danas ću reći isto da je to sramota za sve, za celu Evropu takav odnos, kao što je sramota i odnos koji pokazuje gospođa Merkel prema Srbiji ili ova predsednica Evropske komisije von der Leyen koja dođe i hvali vladavinu prava. Šta hvalite, molim vas, dan posle vas kriminala sa 4 tone kokaina gostuje na televiziji, razgovara sa njim čovjek koji je u odboru za pravosuđe, poslanik, advokat, predsednik države iz Dubaja, abolira tog kriminalca, nastavlja, kakva vladavina prava, mislim, nemojte da pričamo o tom. Ali uvijek sam govorio istu stvar. Ako neko hoće da pomogne, da se diže nivo demokratije u Srbiji, dobro došao je. Ali za našu slobodu mi moramo sami da se izborimo. I kad se izborimo, nećemo nikome ništa dugovati. To je garancija da će Srbija voditi na suverenu politiku, a ne ovu zemlje koje se pretvaraju u koloniju svih. Jer kogod nešto traži, mi to prihvatimo. Da li će Kinezi da daju kredite nepovoljne da njihove firme rade svašta, da li će to biti Amerikanci, da li će biti Turci, da li Rio Tinto da zagradi celu Srbiju da bi oni imali baterije na osnovu našeg prirodnog bogatstva, nebitno je, sve se prihvata. Ja vam kažem, mi to nećemo da prihvatimo. Dobro, ali u ovom trenutku neka vaša procena opozicije je bliže izlasku na izbore ili bliže... Pa mislim, ne je bilo korektno da o tome govorim. Ja vidim raspoloženje ljudi da se izađe na izbore svuda oko nas, vidim da je tako i što se tiče ljudi u stranci koju ja vodim, ali mislim da je to odluka koja treba se donese među onim ljudima, pre svega koji su bojkotovali te izbore, da zajedno donesemo tu odluku i da onda saopštimo građanima Srbije. Među tim ljudima koji su takođe bojkotovali, već sam pominjao Narodnu stranku, potpredsednik te stranke, Zdravko Ponoš, je gostujući u ovoj emisiji pominjao da je po njemu najbolje rešenje, jedini način da se pobedi režim, da opozicija ima jednu listu na sva 3 glasačka listića, pretpostavljam misleći na predsjedničke, beogradske i parlamentarne. Šta vi o tom mislite? Ja verujem u to da opozicija, svi oni koji zaista to jesu, treba da imaju jednog zajedničkog predsjedničkog kandidata i da od toga možemo doći i verujem da ove organizacije koje sam na početku pomenuo, znači DS, PSG, PZP i Narodna stranka, bi trebalo da idu zajedno ako idu na izbore sa jednom listom. Žao mi je što vidim stavove, ne dajemo Beograd zajedno za Srbiju, da oni hoće da se odvoje, ali to je njihovo pravo, mi na to ne možda utičemo. Meni svaki čovjek na ulici koji priđe, kaže nešto, njih 90% pomene, upravo to treba se ujediniti. Mi smo neko jedinstvo već postigli, deo opozicije, sad radimo na tome da se to proširi i ja sam veliki optimista, jer svima nama je važnije da Srbija nešto promeni nego neki baš pojedinačni lični interes. Da smo imali lični interes ili pojedinačne stranačke interese, mi bi izašli na izbore i rešili bar finansiranje naših stranaka i to da neki ljudi primaju plate koji sada realno nemaju od čega da žive. Koliko su intenzivni ti razgovori među opozicionim strankama? Pa oni su vrlo intenzivni poslednjih 30-ak dana i više nego intenzivni i ja mislim da se polako približavamo rešenju kako ćemo to da realizujemo. Dveri jedno vreme su bile uz opozicione stranke kao pokret, pa ih onda nije bilo,
vaša neka procena, ima li mesta recimo i za takvu? Pa citirat ću izjavu potpredsednice Stranke slobode Marinike Tepić, misli su oni sami diskvalifikovali stoga njihovo je pravo da imaju svoj put, da imaju svoje stavove, njihovo je pravo i pravo Boška Obradovića da govori da oni su neka posebna opozicija, da kritikuje opoziciju u isto vreme kada kritikuje vlast, ali jednostavno stavove koje iznosi i njihovo učešće u tom dijalogu sa Vučićem i ćaskanja i priče, mi sa strankama koje u takvim stvarima učestvujemo ne vidimo mogućnost saradnje pre izbora, zaista. Dobro. Da sad malo, ako je to moguće, preciziramo šta i kako se planira, a ako uzmemo ovaj drugi scenarij, aktivan bojkot, kako bi to izgledalo? Pa mislim da sada mi da razrađujemo razne scenarije, a da smo na 15 dana pred odluke na koju ćemo stranu će pretegnuti, da nema baš nešto previše, nema previše svrhe. Ono što ja znam, da rekao sam, sad mi opet da sedimo kod kuće, oni opet da se izaberu, opet neki Evropljani dolaze, opet 2 godine, to nema smisla. Aktivni bojkot bi značilo da se sprečava održavanje takvih izbora i da narod bude na ulicama i da na taj način pokažemo da ovde ne može doći do izbora. Ja nisam pristalica ulice. Kao čovjek vodio studentske proteste i 92. godine i 91. Miloševića traži ostavku kao student prorektor. Ulica sa sobom uvek povlači rizik i žrtvi. Oni koji misle da ako izađe 100.000 ljudi u Beogradu na ulicu, pada Vučić, to je naivno, to se neće desiti. Ako hoćete revoluciju na ulici, to znači da imate i žrtve i oružane borbe i pucanja, ja sam protiv toga. I stranka koju ja predstavljam, apsolutno protiv toga, jedan jedini život nije vredan toga ko je na vlasti i ko nije na vlasti. I mi ćemo se toga držati do kraja. Protesti uvek da, ali protesti za slobodu i demokratiju, ali mirni protesti bez ugrožavanja bilo koga, da pokažemo naš stav. Moguće da će i toga biti do tog aprila meseca. Ono čega se ja najviše plašim jeste da, pošto vidim da to neki čak i nazovi novinari, koji u stvari su propagandisti Aleksandra Vučića, govore da on ne može da izgubi izbore, da je to nemoguće, maltene kao da neće nikad otići ako izgubi izbora. Ja vam kažem, otići će sigurno. Otići sa vlasti. A onda će doći računi za sve to kako se neko ponašao i šta je ko radio ovih 10 godina. Do promene vlasti u Srbiji, ako se malo vratimo u istoriju, uvek dolazilo nekako nakon predsjedničkih izbora. I pad Slobodana Miloševića, pa zatim Vojislav Koštunica, na kraju i Boris Tadić je izgubio najprije predsjedničke izbore, pa zatim došli do promene vlasti što se tiče parlamentarne većine. Iz te prizme gledano stiče se da utisak da bi jedan predsjednički kandidat opoziciji i tekako imao značaja u toj izbornoj trci, koliko god ona bila fair ili ne fair. Vodili se razgovori i imali naznaka da bi opozicija mogla da ima jednog kandidata za predsjednika? Ima, da bi mogla da ima, ali nemamo ime, odmah da kažem, zato što mi tražimo čovjeka koji nije stranački obojen, a naći nekoga koji ima težinu narodu, koga ljudi znaju, koji se nikad nije bavio politikom i sad će da prihvati da prođe pakao kroz koji prolazimo mi svaki dan, a on nekoliko meseci do tih izbora, to zaista nije lako. To su ogromne promene u životima ljudi, posebno što znate i sami kako to izgleda kada kritikujete ovu vlast, ne kao opozicioni politično, nego kao običan čovek. Ako negde kažete nešto, sad gledam one dve žene penzionerke koje su se bunile što su im rekli da idu u Badnju Vrdnika, završili na mitingu, busijama su isključene, zamislite, iz udruženja penzionera. Nikad nisam čuo da neko može isključen iz udruženja penzionera. Ljudi, dokle smo mi došli, o čemu mi više pričamo? Šta pravite od ove zemlje? Kakve to veze ima? Ja sam ušao u politiku, moram iskreno da kažem, u vreme kad je Boris Tadić preuzeo vođstvo Demokratske stranke. Zbog te poruke da ako vi glasate za jednu opciju, a ja glasam za drugu, nema razloga da se mrzim. Svi koji se rode u Srbiji vole ovu zemlju, svi su patrioti. I oni koji glasaju za Vučića i oni koji će da glasaju za Tepićku, Đilasa ili nekog trećeg. Oni koji glasaju za Vučića misle da je to najbolji način da ovoj zemlji bude bolje. I ne treba ih zbog toga osuđivati, treba osuđivati one koji tere ljudi da glasuju, koji kupuju glasove, koji pritiskuju. Ovi ljudi imaju pravo na svoj stav. Zašto ta mržnja mora da izbija na sve strane? Mržnja je reč koja je zabranjena u stranci koju ja volim. Polazim od sebe. Svaki dan sam izložen najstrašnijim uvredama,
napadima, snosim posledice, moja deca, moja porodica, prijatelji. A šta ćemo dobiti ako odgovorimo na isti način na tako nešto? Ili ako kažemo sutra kad mi budemo vlast, mi ćemo tako da se ponašamo. Nećemo, ja vam garantujem. Da se vratimo na trenutak na zajedničkog predsjedničkog kandidata, rekao ste, traga se da to bude neka nestranačka ličnost. Ako se ne nađe nestranačka ličnost, recimo, jedan od kandidata o kome se govori u opozicionim krugovima je i Marinika Tepić. Znate kako, ja ne volim da pričam, ja sam inženjer, šta bi bilo, kad bi bilo, ako bi bilo, to kod mene malo slabije funkcioniše. Ja sam apsolutno siguran da možemo da nađemo čoveka ili ženu. Uprkos tim svim preprekama. Apsolutno, apsolutno. Iza koga možda stane ili celokupna srpska opozicija, ili veći deo opozicija. Mnogo je važnije da njega stanu građani ove zemlje, znate. Da to bude čovjek koji će biti na ponos, da nas predstavlja u svetu, da svoj mandat obavlja u skladu sa Ustavom, a ne da se kao sadašnji predsednik odlučuje o svemu mimo svih ustavnih ovlašćenja, to valjda svi znamo. To što mi u Srbiji volimo da imamo jednog lidera i da taj odlučuje o svemu, to je malo i mentalitet, ali onaj ko poštuje pravila demokratiju, on će svoj posao raditi u skladu sa onim što mu Ustav propisuje. Nama takav treba. Jednom je u Austriji čovjek izašao na izbore sa sloganom u koji ja strašno verujem. Onaj koji voli svoj narod i svoju državu, on ne deli ni državu ni narod. Nama treba čovjek koji će nas spaja, a ne čovjek koji nas deli na dva pola, gde mi treba druge da mrzimo i da se poubijemo kad se sretnemo na ulici. Dobro, pratit ćemo, vidjet ćemo ko je taj čovjek ili možda je vreme da žena bude na čelu Srbije. Da, kad kažem čovjek, nije to odrednica rodovna, rodna, nego je to jednostavno. Dobro, jasno. A pomenuli ste, ako to bude nestranačka ličnost, treba bude spremna između ostalog i na naslovu, tabloidima, kritičke tekste. Vi ste možda čovek koji je i najviše napadan i neki tabloidi su i nastali na tekstovima i protiv Dragana Đilasa. Kako biste se osjećali, rekli ste ne volite ta hipotetička pitanja, moram to da vas pitam, jednog jutra probudite se i nema osim tabloidi? Pa desi se to poneki dan kad treba nešto drugo da se pokrije. Recimo, umešanost DH države u Jovanjicu, aferu sa 4 tone marihuane ili povezano sa klanom Belivuka, pa onda jedni druge nameštaju, pa dobiju nalog da sad optuže nekoga od njih da ima veze sa tim, jer ta priča za sve su me povezivali, mene i Mariniku posebno, baš da nas povežu sa Belivukom i Jovanjicom, pa teže malo ide, pa nismo mi pričali s njima, nego vi, nismo mi dali njima policijske značke da se vozaju po Beogradu blindiranim automobilom, nego vi. Dakle, to neće da ide baš. Tako da, desi se to. Ali ja moram da kažem da ja uopšte ne čitam te stvari, ne obraćam pažnju i za mene neće biti neka promjena, jer ja verujem da većina tih propagandnih glasova sutra bez pomoći države i načina kako funkcionira neće moći da opstane ovde. Kao što će ljudi koji su te stvarili morati da prođe ilustraciju. Znate, ne možete da se pozivate za to da ste bili novinari, izveštavali i to je vaše pravo. Imate i odgovornost. Posao novinara je svuda u svetu uvažen upravo zbog odgovornosti. Ako vi namjerno lažete, ako vi na činjenicu da su u celom svetu desetine miliona papira offshore firmama pronađene i tu se nalazi imena sadašnjeg ministra financija Siniše Malog i kuma Aleksandra Vučića, dojučerašnjeg direktora Elektromreža Srbije Nikole Petrovića, a vi počnete prilog o tome i kažete afera, kako zove, Pandorini papiri kutija, iako još uvek nema Dragana Đilasa, poznavaoci kažu da je pitanje dana. I onda pričate o meni. Što kažete, čekaj, imate problem. Pričali ste da imam račune na Mauricijusu, da imam račune u 17 zemalja i tako dalje. Pa gde su ti račune? Pa kako ceo svet ne može da ih nađe? Zato što ih nema. Ali morate da kažete istinu ovom narodu. Za svaku stvar, oni koji su namerno lagali, za to moraju da snose posledice u skladu sa zakonom. Dobro, kampanja kao da se nije ni završila, kao da permanentno traje, a izbori još ni jedni zvanično nisu raspisani. Evo, primjera radi danas u 10 sati, prvo konferencija za štapu Nebojše Stefanovića, sat i po kasnije predsjednik Aleksandar Vučić na Pinku, kao celodnevni reality. Kako to da... Pa mi živimo... Kako vi da doprete do drugih? Ali mi živimo u tom reality. Pogledajte, ljudi napadaju glumce koji glumaju nekim serijama zato što više ne razlikuju da li to serija i to ta zadruga, parovi i tako dalje. Dotle smo mi došli. I oni se zaista ponašaju kao da je sve to jedan
veliki realiti. Ovde kampanja nikad nestaje. Sve što radi vlast, radi na osnovu istraživanja, rejtinga, pa ako narod misli ovako da se ne zameramo, tako ćemo. Poslednji koji vode državu je da donose i teške odluke. I neke odluke koje možda u tom trenutku u većini ne odgovaraju, ali sa jasnom svešću da takva odluka će sutra doneti posledice pozitivne za sve, a ne da se vodi rejting politika da ne izgubim neki glas, pa onda, kako da vam kažem, još da vodite državu, onda nema potrebe da postojite. A što tiče njihovih tih, kako ih ja to nazvao, reality, a to je stvarno neverovatno. Vi imate jedno veče čovjek koji je poslanik, koji vodi neku emisiju, koji je odbor za pravosuđe, zove čoveka koji je uhvaćen sa 4 tona droge, to niko ne može da ospori, a sledeći put zove nekoga iz policije, oni prozivaju tadašnjeg ministra policije, sadašnjeg ministra vojnog, šefa tog tera, znači o bezbednost, da je sprečavao da se uhapse Belivuk, znači najstrašnije ubice. Onda na sve to on sutra drži navodnu preskonferenciju gde kaže sve to lažno, ali opet sam ja kriv za ne znam za šta, i on je uvijek pridržan Vučiću. A Vučić je već zakazao svoj termin za svaki slučaj. I svi mi znamo da se oni međusobno napadaju, nameštaju, da pokušavaju da od toga što je Aleksandar Vučić, predsednik države Srbije, razgovarao sa 26 lica koji su bili na merama prisluškivanja, odobreni od suda, tužilaštva i policije, što znači da su bili osumnjičeni osnovano za najteža krivična dela, droga, ubistva, terorizam. Da vi nas ubedite da kako je njega neko nelegalno prisluškivao, pa što nisu uhapšeni te sudije i tužioci koji su to potpisali, nego ni jedan. Znači, oni su legalno prisluškivani, a vi, predsedniče, morate da objasnite svom narodu šta vi pričate sa 26 takvih ljudi 1500 puta. To je suština. E sad to treba nekako zabašurimo i onda to... I onda to ne. Kada ovaj kriminal sa 4 tone kaže, policajci su mi to govorili, policajci idu na poligraf. Kada ove ubice kažu, sa Vučićem smo se viđali, oni su ubice i kriminalci, nije bitna njihova reč. Mi smo došli do toga da direktor srpske policije, znači čovjek, prvi čovjek policije uniformisan, jer ministar ne vodi policiju, ministar vodi ministarstvo, ide na poligraf da objašnjava, da dokaže da nije povezan s čovjekom kuhabe za 4 tona droga. Pa mi smo ceo sistem srušili tog trenutka. Pa kako može, ako postoji sumnja, pa taj čovjek išao da je direktor policije. A ne li na poligraf dokazuju da ne li. Pa mi smo slušali sve što postoji. To mora se promeniti, ne možda živimo u takvoj zemlji. Tu dolazimo do mog sledećeg pitanja. Kako u takvoj situaciji, ako su mediji takvi, kako govorite, kako dopreti do građana? Sutra kada budu raspisani izbori, kampanja, debatne emisije, ako ih uopšte bude, kako razgovarati sa predstavnicima, recimo SNS, ako znamo kako se oni ponašaju? Pa nema potrebe da idemo u debatne emisije, razgovaramo s njima, pošto nema razgovora. Oni ljudi vređaju, pričaju preko vas, iznose laži, vi se nešto branite, narod ništa ne može da čuje, na kraju kažu ili svi su isti ili na šta to liči. Mi smo tražili da na javnom servisu, možemo gostima 3 puta nedeljno po pola sata. Imate 20 opozicijnih stranaka. To znači da će svaka od tih stranaka doći jednom u 2 meseca. Da u 30 minuta možda pričamo kako mogu da se povećaju plate medicinskim sestrama, vaspitačicama, nastavnicima, lekarima. Kako možemo da obezbedimo besplatne udžbenike i besplatne obroke u školi. Kako možemo da napravimo razvojnu banku da ulože. Kako nećemo da dajemo 140.000 evra po radnom mestu za fabriku čokolade, pa ako nešto imamo, mi imamo čokoladu već 100 godina. Da kažemo kako se tim ljudima koji vode Fiat, moramo da sednemo, da nađemo način da taj Fiat ostane sigurno ovde, da te neke nove modele počnu da prave. Znate, autoindustrija vuče ne samo Kragujevac, on je najugroženiji ako ih nema, znamo poznati, ali vuče pola Srbije, ljudi. Znači, mora se sedne s njima, da se s njima razgovara, da vidimo šta kao država možemo da uradimo, da oni nastave, da se poveća ta proizvodnja, da ovaj grad procveta. Znači, o tim stvarima možda pričam. A ne da se raspravljam ja sa Bakarecom, koji će da viče kako niko neće sa mnom, se moram da kupim, nemam ni kuće, ni mače i živim sam. Moram da kažem, zaista imam i kuće i mače u stanu. Znači, imam i psa i mačku. Znači, čak i to nije tačno. Ali, o tome da pričam. Dobro, to je jasno, ali samo kratko, ističe termin. Samo da kažem, mi treba da pričamo o tome, ja danas slušam u vašem gradu, kako ljudi rade za neku stranu firmu, ne sjećam se tačno imena, i kako žena koja stoji pored mene,
i jedan čovjek koji radi, koji je kod mene u stranci, 6 dana za redom rade treću smenu. 6 dana za redom rade noću. Pa gde, ja vas pitam, gde to postoji osim u zemljama trećeg sveta gde nikakva prava radnici nema? Gde postoji to da neko nijednu noć ne može da spava i da dobije platu 35.000 dinara? Pa je to budućnost ove zemlje? Jer to hoćemo. Ja vam kažem, to nećemo i to nećemo moći sutra. To svakako jesu teme, samo kratko u dve rečenice, ovo što sam vas pitao, kako doprijeti do građana, ako ne bude tih termina na RTS-u, kako? Nemojmo da procenjujemo ovaj narod. Da postoje ovakve medije, ovakve pritisak ako u Nemačkoj Angela Merkel, on je 90% glasa, ona je Sebastian Kurz 90%. Ova vlast, u sve to što radi, nema 50% podrške, oni koji izađu na izbore, znači trećina oni koji žive. Pametan je ovaj narod. Donosio vrlo mudre odluke, i kad je i kažnjava neke političare, čak i one koji su sa mnom bili u vlasti, je to radio zato što je bilo razloga. Kao što je u Beogradu za moju listu glasalo 36% ljudi za Demokratsku stranku, istog dana dobilo 24%. Videli su da je neko nešto radio. I ja vam garantujem, ako izađemo na izbore tog 3. aprila, vidjet ćete koliko ja mudrosti i pameti ovom narodu i da ne mogu da ga varaju. Ako ga jedno malo prevare, 10 godina ga varaju ne mogu. Hvala na vremenu koje ste izdvojili za gledalce glasa na glasu Šumadije. Vama hvala na pažnji i vidimo se ponovno.